Austrijanci su vam, koliko znamo, ponudili 1.000.000 eura da igrate za njihovu reprezentaciju. Vi to niste prihvatili. To je ogroman, ogroman novac. Da pasuš državljanstvo. Da li se u nekom trenutku u životu, da li ste se pokajali zbog toga? Pa nije nekad, ono, u onom besu nekad kad se nešto dalo što nisi. A u stvari ne, na kraju onda to ne bi bila ja. To ne bi bila ceca, to ne bi bila žena koja do ludila voli naš narod, našu, moju zemlju, jer ne samo taj, ja sam odbila i italijanski i španski. To se dešavalo u vreme negde, baš i pred rat, gde sam bila kapiten, gde bi se osjećala sramno kao izdajica i nikada zaista nisam... Niti sam razmišljala o tim parama, prosto u meni je glavi samo to da ću igrati proti svoje zemlje, pevati drugu himnu i igrati van pameti, prosto. Ne, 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 nikada nisam. Svaki put je moj odgovor bio ne, jer nisam to ja. Izdala bi sebe, izdala bi zemlje, a ja ipak nisam to.